U nedjelju 8. septembra u Rabrovu odigrana je utakmica petog kola Srpske lige Zapad između fudbalskog kluba RSK Rabrovo i fudbalskog kluba Sloga 33 iz Petrovca na Mlavi. U ovoj utakmici bolja je bila gostujuća ekipa, tako da su Petrovčani slavili pobjedu od 0-3. Svoje utiske utakmice izdao nam je šef stručnog štaba fudbalskog kluba Sloga 33, Andrija Ferleš. Mi smo ozbiljno spremili ovu utakmicu u, što se kaže, ono, u detalje, ništa nismo hteli da prepuštamo slučaju. Da kažem da smo možda malo i nervozno ušli u utakmicu, ali posle 15. minuta ja mislim da je tad pao gol. Nam otvorila vrata i onda je bilo sve lakše posle tog gola. Imali smo dosta prostora da igramo, 0-2 je bilo. Drugo poluvreme mislim da je bilo onako baš u totalnoj dominaciji nas. Negde najbolji utisak mi je što nismo primili gol, bili stabilni, da je Rabro imalo malo nekih situacija da može da nas ugrozi. I spremamo se, idemo dalje. Evo, četvrta utakmica, četvrta pobjeda. Rekao sam, to je mlada ekipa, gledat ćemo da što duže trajemo i da što duže radimo ovako dobre stvari. Sreda dolazi UB, ozbiljan, jako ozbiljan protivnik, bit će jako teška utakmica, morat ćemo dobro da se spremimo, pre svega se odmorimo i da se spremimo za tu utakmicu. Nadam se da ćemo odgovoriti svim zahtjevima te utakmice.